Kuku. Ma staj tamo, šta radiš ti tamo? Aha, da. Šta pričaš? Šta pričaš? Ma da. Šta ćeš to reći, a? Šta bi to rekao ti, jeli? Ma šta ćeš to nam reći? Evo ga, smije se. Živote. A šta ovo mama drži? Da vidi da ga štipa. Kuku. Da. Kuku. Ko je ovo, a? Ko je ovo? Da vidi da te... Čuješ me za ovo štipanje, Da. Šta govoriš ti? Salo. A, pusti me sad više.